Pozdrav ljudi, za današnji video imam jednu zanimljivu temu koju sam vi ste mi to postavili, to pitanje da napravim video o tome šta sam ja to sve preradio i kakva sam iskustva sve imao u tome. Ovaj neradnik počinje sa svojim poslom sa nekih 14 godina ili 15, tada ne znači, bit će sa 14 godina i gdje sam ja to mogao da radim sa toliko malo godina, naravno tamo gdje ne treba nikakva škola, nauka, diploma, na njivu. Šta sam ja tamo radio? Dakle, išao sam u metličenje, dakle, čupaš one vrhove iz kukuruza i to je bio sav posao. Tamo sam radio 2 dana, čini mi se, jer sam se zajebavao s poslom, jer sam ja sam možda 14 godina, šta to mene boli, boli me dupe za taj posao, da se ja tu nešto mokrim, pošto obično u rosulju to bude mokro sve, da se ja kvasim na rosi i ne znam šta, da ustajem rano, šta će to meni boli me tope, nego ok, evo isto radit koji će kaži radit nešto, radit koji će biti nešto za školu, malo imaš nešto. Tamo sam radio 2 dana, ili 1 dan, zato što su me oterali, jer ja sam preskakao to sve, mislim, ja odim trči kroz red, mislim, ono, i onda dođe kontrola, kaže šta je ovo, ko obrao, odajem ništa, ovo sve, ništa nije obrano, ja se čekam, ja sam, aj ti kaže, pa lako ko će idi. Tu sam radio 2 dana, eto, ili 1 dan, ne znam tačno. Sljedeći posao, isto njiva, pranje paprika. Tu sam radio 2 dana isto. Zašto? Zato što mi je bilo teško da ja klečim 8 sati na zemlji, da se valjam tamo, da bih ja brao paprike u kantu i ne znam tamo treso, ne znam kome treba u džaku, da nemam pojma, zaboravio sam. To mi je bilo teško, iako sam bio dobar u tome, mislim, među prvima sam izašao iz redova, pa sam čak dobio i pohvalu od te žene koja vodi taj posao, šta već, da lepo radim, da čutim, da radim. 2 dana sam tu radio i ja sam prestao to da radim, znači mi je teško da ja klečim i da mene bolu kolena od tog posla. Ja se stvarno divim ljudima i ženama koji to rade godinama već. Ja to nisam mogao, eto. Jednostavno me nije zanimalo. Sradio sam tu neke 2000 i to je bilo svaki dan odmah isplata. Ja 2000 dobio, brate mili, evo love, šta s tim da radim, ima da trošim, da živim, da uživam u životu. Čašćan tamo, ne znam koga je igra. 2001 je bilo malo vredno nešto, danas ne vredi ništa. Sljedeći posao je bio sljedeće godine, isto u leto, to se leti radi. Isto metličanje, ali sam tu bio jedno mjesec dana, otprilike. Ali sam išao sa svoje 2 rođene sestre, pa su mene šlepale i onda sam ja uz njih, naravno toliko i ostalo kraja. Bukvalno sam bio skoro celu tu sezonu ili šta već, zaboravio sam. Da sam zaradio finih para, čak su mi neku devojku nabacivala, ja glupan, nisam znao to da iskoristim, nego ono, kao sam neke poruke, nešto okupirao se, znači ono. To kad je prošlo, sljedeći posao, ja završavam školu, srednju, znači imao sam već na 18 godina, šta ćemo onda, ajmo mi polako, kaže baba, u građevinu. Ajde, 8 godina ja sam bio u građevini, ili 7 stvari. 7 punih godina sam radio u građevini, znači bez prestanka. Kakvi godišnji odmori? I to, na crno to nema, kakav godišnji te zebancije? Nema odmora. 7 godina rada, da sam zadnjih par godina već prešao majstore, počeo zidati, materisati, radim ja krove, posao betoniranja tamo, sve nešto. Lepo to plaćeno bilo. Građevina je lepo posao. I dobro plaćen, jer se zapuca i leće, sve to stoji, ali bar znaš zašto radiš. 7 godina sam išao svuda, čak sam došao i do Pule u Hrvatskoj i čak sam i tamo radio u građevini, ali nismo još dugo radio, pošto sam nam zajbali vam tamo, ali dobro, nebitno. Bio sam tamo jedno 20 dana, a trebao sam biti 3 mjeseca. Jedva smo živu u glavu izvukli odande, toliko, da skratim priču. Nakon toga ja se neplanski preselim za Kulu, 25 km od sela gdje sam ja živio. Posao mi je bio obećan, imaš druže posao, samo dođi, kad se preseliš počneš da radiš u nekoj fabrici, ne znam ja ni koja je, nema posla tu, ni mene ni posla, 3 mjeseca ja sam bez posla bio. Žena trudna, treba se porodi,
račune ne mogu da platim jer nema od čega. To su bila tri teška mjeseca. Nakon toga, u međuvremenu, ja sam zaposlen u kladionici. Kad sam ja kladionicu igrao nikad u životu, ja ne znam šta je tiket, ne znam šta je kladionica, uopšte, to mene nikad nije zanimalo. Ajde, nema veze. Ja sam slao mailove svuda, CV-ove, išao na razgovore. Nema gdje sam išao. Zimski period, nikome ne trebaš. Zaposlim se ja u kladionici. Tu žena pored mene, mene obučava kako se kucaju tiketi, kako se pada oni aparati, kako se pare vade, kako se broje tamo stanje, pičke, materine. Ajde, kao ja to naučim nešto. Radio sam tu dve nedelje. Nisam više mogao da izdržim, jer jednostavno u tim kladionicama se vrše prevare, laži, tuče i naravno tu se i drogira, puši, pije i svašta se radi. Ja ne mogu da radim, kao prvo, ne mogu da sedim na mjestu 8 sati na stolici da sedim. Ja ne mogu da sam navikao sam u pokretu, ja to ne mogu. Nekako sam to istrpeo ti dve nedelje, to je bilo jedva. I druga stvar, zašto sam ja prestao da radim? Ja sam taj posao naučio. Znao sam ja da kucam etikete i da tamo uključim one aparate i one rulete i te zebancije. I da kažem ja toj ženi, ne kruže ovako, ako ja više radit ovo neću. Zašto? Ja ne mogu da trpim 8 sati oblak dima ovako, kako je kladionica, znaš, velika je, dobro je bila velika, lepo opravljena. Tu je oblak dima od droga i ko zna kakvih cigara. Ja to udišem 8 sati, meni glava ovako, ovako radi. Ja ne mogu pod takvim pritiskom i bolom u glavi i oči peku da ja brojim pare i da nekom isplatim 300.000 što on digneno. Evo, šipak, ne. Evo, ne, ovo nije posao za vladu. Ja kažem toj ženi, hvala lepo, izvolite, ja odu, ovo nije za mene, aj zdravo. Pa ne znam sam. Zdravo, nema priče. Mjesec dana posle, ja se zaposlim kao vulkanizer. Nikad u životu ja to čas kinuo nisam, niti sam imao pre auto. Ja u autu ne znam ništa. Nema veze. Počnem ja raditi, meni gazda obećava platu. 80.000 u sezoni, vamo tamo, super plaćanje, sve na broju, nema lažne prevare. Kakvih 80.000, jedva sam 40.000 ja izvuko u punoj sezoni što trebalo bude 80. A kod njih je, hvala Bogu, u sezoni je gužva, da ti 10 sati nestaješ, samo skijaš točkove, balansiraš, zabacuješ, pucaju leđa, za tih 7 mjeseci su mi leđa tamo ostala. Još pogotovo kad nađe neki šleperčina, autobus, bager, neka zebancija, onda tek pucaju leđa. To čak veće od mene, ja ih stovaram, to čak od ne znam ja čega, to čak još veće od mene. Gazda me snima, kaže, bravo, šta bravo, pičku materinu. Tu sam bio 7 mjeseci. Upoznao sam stvarno dobre ljude, gazde su mi zašli u susret, kako mi šta trebalo, kolege, vam tam, sve da stoji, ali ja bi i dalje nastavio tamo da radim, da nisam dobio ponudu da radim ovdje gdje radim sada. Vjerojatno mi da i dalje tamo bio. Umeđu vremenu, dok sam bio kao vulkanizer, išao sam na ispomoć, jer taj gazda je bio nekome dužan nešto, ne znam ja šta, pa kao iće jedan od mojih radnika to da odradi. Naravno ja. To je posao za reparaciju turbina i tih motora, pički mater, ja se ne razumijem, za auta. U istom selu, u istom mjestu. Nije problem, hoću ja raditi tamo. Bio sam tamo dve nedelje. Gazda me zavolio, kaže ovako, kad ne budeš imao posla, dođi kome da radiš. Majstor kod koga sam ja radio, to je pomagao mu, polirao mu delove, sklapao, ne znam, ono, nešto, ono, kaže, ono što bi fizikalac mogao da radim, nešto najobičnije. Čovjek mi dva puta častio, dao mi pare, iako to uopšte nije morao, čovjek me vjerojatno sve više ne poznaje, da sam bio dve nedelje, ali me pohvalio da lepo radim, da brzo učim, da mogu doći uvijek tamo da radim. I čak sam upoznao još neke kolege tamo, pošto ih ima jedno 20, velika onako privatna firmica. Upoznao sam neke kolege s kojima sam i dan danas evo dobar, i rekli su mi, ako ne biš nam posla, dođi kod nas radiš. I to sam radio. I naravno, kad sam dobio ponudu da pređem u firmu gdje radim sada, i to sam obojen 100% siguran da mogu da pređem, kad sam znao da 100% sam primljen, lepo počeo kod gazde,
Rekao, dobar, gazda, kada mi popričamo lepo. Još se s njim svađao. Dobili, plato nisi običao kako si, dao kako si običavao. Posao vam tamo, maltretiranje, zebancije, sve. Sve sam znači to rekao. Pa znaš, no, hvala tebi, evo tebi ruka, doviđenja, ja idem na drugo mjesto bolje. Sad sam evo već 2,5 godine skoro na ovome mjestu zdravim sada, gdje sam evo ovako, imam majicu na kravatu, na kragnu, sve kako se kaže, na kragnu, u čistom, u toplom, da ne izdježem 2 kile, više od 2 kile, gdje se ne umaram, malo sam noge, no, pošto puno se stoji, i to je to. Dakle, tu sam, evo, došao sam dotle, posao koji radim iz 2,5 godine, dobar je, fino plaćen, nije težak, u toplom si, čistom, zdravom, znači lepom okruženju, dotle sam došao. Dakle, to su, eto, to je eto neka moja istorija, moj neki radni vek, šta već kako se kaže, gdje sam sve radio, šta sam sve radio, eto, upravo sam ispričao, dakle, to bi bilo to za ovaj video, ovo sam želeo baš da napravim, naravno, ako vam sviđa, sad like, share, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav!